sad mi je... Ko zna, vjerojatno ja više nikad neću tako negdje izgledati, grudi više. Ovdje u studiju za sunčanje, sunce za vas. Voliš li sunce? Uve zrake. Žao mi da sam dočekala. Ljeto malo, da. Ništa, mi ćemo pogledati što ima novo od Solarija, pa ćemo kraj jednog od njih i pročekuliti onim pravim ženskim temama. Dakle, moda, kozmetika, sve ono. Honey, te vas de viaje con él y así lo haces caer más rápido. Oye, esa idea me gusta, ¿sí? Invítalo a las Bahamas y a lo mejor después de ese viaje. A lo mejor después de ese... Mi se gledao i sinoć i danas. Sinoć. Malo odmoriti uz reklame, ostanite s nama. Prošli tjedan naša očajna kućanica Andreja Kristić pokazala je kako je izgledao odlazak njezine bolje polovice na svjetsko prvenstvo.